Koliko meseci na Slavio Info sam rekao, zajedno sa kolegom Ljubom, da će u martu biti ponovo zatvaranje zbog korone u celome svetu. To se dogodilo manje više u Evropi, a kod nas je Krčka. Zašto mora da se zatvori? Zato što su ljudi se inficirali vakcinom mnogi. Koliko je to, to niko neće da otkrije, jer ljudi umiru i sada ne piše umro od korone, nego umro od neke bolesti. Ljude možete da šišate kao i ovce mnogo puta, ali ovcu samo jedan puta možete da oderete, da ubijete. Srbi znaju da dolazi vreme da počnu da nas ubijaju vakcina. Ova vakcina vredi samo 4 meseca, to znači da kraju godine moramo ponovo da se vakcinišemo, pa onda na proleće ponovo, pa ponovo, pa ponovo. Ako unosite sve moguće prljavštine i bolesti u svoj organizam, što mislite, koliko će se povećati smrtnost Srba? Ima nas malo. Ako nastavimo da se samo ubijamo vakcinama, pretvorit ćemo se zaista u nebesku Srbiju. Svi će Srbi biti na onome svetu.